koji se živi, goli, kurac dešava. Vidjet ću kurac. Pašim ljudi, pička, bre, iskurs. Alo? Ja su ready or not? Tamo se dešava rat. Ljudi, neće pokušamo da u tebe da pređemo nekoliko mission. Na hard difficulty. Sa samo ovaj pištolj. Samo jedna stvar, ovaj pištolj nije običan pištolj. Zato jer... Pištolj automatike! Sredo su kurac! I plus nemamo nikakvi flashbangovi, niti bangovi, niti granate, niti ništa, samo imamo pištolj. Ima bi pušku, mislim ovaj... Ko je već ovaj kurac? Al nema meci. Samo će možda koristiti ovaj pištolj. Ali ljudi mora instaliram jedan mod. Okej ljudi, eveno su... Da, ovo ću isto instaliram zato jer blime kurac, zašto samo da koljem. I ovoj. Da, ovoj, brate, mrzim me da čekam. Bogati Jevrej znao online. Iđe dobio sam čokolatku. Ne znam, presi imali milion moda, što nema sad njim uopšte modovi nikakvi. Hard. Ništa što nije režilo, ništa se zakušao. Isto opasna čokolatka. Idemo ljudi, idemo na prvu mission. Thank you, come again. Idemo ljudi. Nemam nikog, nema nikog. Ljudi, imamo neki osjećaj kod da ću dumnem ovdje mnogo. Ovo je bulletproof glass pa... Nema veze ljudi, bulletproof glass. Da ga jebe. Da... Ovo neće prođe dobro. Čujem cigu ljudi? Čujem cigu? Mamu ti jebe. Smrdio. Oj, aj! Oj, aj, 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 ok, ja sam. Ok, ljudi. Nik je otvorio vrata. Neću ništa da vikam. Dobro. Unauthorized use of deadly force. Pa ne seriju ozbiljno. Dumreo. Noob, kakav si noob, brate, ja ne bi trpeo toj. Ja jedete rokom. Čujem nekoga vam. Ma te će mi kažeš k'o da radim? Nešto nisi video, najdi govna. Krši brata, pičko. Ti si neprijatelj, ti si. Yes, već smrti je mrtav. Ovdje je žebano. Kuj je roka, be! Visu ga! Bre, smrdio! Oj, come to a block! Čo? Mislio sam da kog slučajno cepio. Idemo ljudi. Easy win ljudi. Idemo na 23 megabita u sekundu. Ovaj mission će bude malo zajebano, osjećam ga. Kad čuješ nešto, blak, roka me vrat. Što ideš na sve da vidimo, mogli da pucam ja svoje? Ne. Ok, ljudi. Šta bi se dešava sa ekranom? Ma koga jebe? Ćao, zdravo. To sam ja, cigani. Reporter. Sad ide. Palim automatik zato jer se plaši malo. Kako se doje. Pati, kod mrzim ovo. Što mi se ovo dešava na ekranu? Motion blur ne. Bounce light da. Pair object shadows da. Ljudi, sve popravljeno sad. Ljudi. Ovo je najzajebaniji. Htio sam da kažem, to je najzajebaniji deo od ovoj emisiju. I bio sam u pravu.
Brš u pičku mater! Yeah! Kuj me roka, nije fair. Čituješ, pičko ako smeš. Mamu ti jebem, smrdlio što si stao, pičko. U stvari ću uzem JHP zato jer su ovi cigani nemaju uopšte armor. I kad ga udari JHP u kurac, on kao dumra on. To nima automatik, zato ne verujem ni goli kurac na ovaj. Ne mogu da vidim ko igra ko, mislim da bogati jevrej igra nešto. Kako je munition? Smrzlio jedan. Ti si ne, kapacete? Više nisi. O, mrzim ovaj. O jebati vrate, ovo ne mogu. Najdi govna bati. Ovaj put imam jednu ideju. Kaj će mi baš poslužiti. Halo moto. Halo motor. Pikuj. Boli me kurac. Mogu da idem gor? Mogu. Nisam. No. O, ne sviđa mi se to. I do not sviđa mi se to. O, gdje si ženče? Evo, igri se s ovoj, brate. Igri se. Gle. Raspoloži se, brate, gle. Gle, brate. Raspoloži se malo. Kurac. O, pa ne znam, možda ja. La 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 la. Ono sve pogođeš. Op, izvini. Dobri! Ove! Čut! Okej, ljudi. Skršio sam noge. Reload! Reload! Jebe ti mamu! Majmun killa ide u action i on će da uništi svakog majmuna na plecu zemlju. Uvijek sam teo da šterim metkovi, ali vidim da mi to ne radi baš, pa ću da... ali neću više da šterim metkovi. Dumri! Pap, dobro, niko nije tu, samo sam izgubio auru. Ne, Noob si! Pikuj pičku. Muda nemaš! Smrđo. Nije dumrao se. Low red space check. Ideš brže dok si low ready na seri, nisam znao. Bla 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 da. Da. Nisam znao da ideš brže dok si low ready. Ljudi, da li vam se sviđao edite? Idemo se ljudi! Dobro, ko se jebe? Dobro. Ovo je zajeban dao. To imaš milion otvora. Pap. Prošlo pičku maternu. O! Reload! O, da se ček... O ne. Kurac ko ti radiš ili ne radiš? Mamu ti jebem! Da li me zajebavaš?
Ubijam ovog crca sljedeći put, blime i smrdio ni jedan. Ok, ljudi, ne brinite se, sve je dobro prošlo, nema sad koji da me zamaje sljedeći put. Smrdio ni jedan, ma vrš u pičku maternu. Ljudi, ovo je sveti put kako ulazimo u istu mission. Da, 1 ili 2. Znaš, 1, 2, 10 možda. Ne znam da ti dobro ima su, što je? To je dobro kad je detektor fičko ovdje. Zavrljio sam što imam night vision. Umri! Easy win, ljudi. Ne igrite se s ovaj ako ste još živi. Ako se probujete slučajno. Marš u pičku maternu, beba. Koliko si živio? Kurac. Dobro, ljudi. Ovdje će bude malo zajebano. Pršu pičku maternu, bre, majme ti ga na... Mislim da je umreo. Mislim da je on umreo. Nisam poslušao. A, prš. Parš. Mislim da niko nema ovdje. Koji me pucaš? A ti me pucaš? Okej, on je umreo, ljudi. Sve je dobro, ljudi, sve je dobro. Dobro, ja ću samo ovo je samo zato jer... Čin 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 čin, čin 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 čin. Jeb, ovo je otvoreno. A pa gdje su ga, dešaruj! Ne, nisam imao metku, ja nisam imao metku, da me jebe! Ista tatika, Luri, ista tatika. Marš u pičku, brate, znači sve ono izgubi samo zbog onog cigana. Što cigani? Molim? Neću, ne. Ajde ti govna! Tu još sam sad sajt, ljudi. Nikom ništa ne može, sad sam bulletproof. Nothing to lose. Fire away, fire away. Ups, ja, lele, ups. Noob. Možeš sad čekati? Ćao, zdravo. Kako se zove glupan koji ga neki pipnuo. Pa retardiram. Ćao. Dobro. Dobre! To smrdio! Dobro, jebem ti sve ti jebem ti kompjuteri. Okej, Luri. Če se odmori malo. O jebati. Okej, Luri. Tišina, brate, kad pričam. Ljudi, važno smo u treći mission, znači, ovaj mission je ideš kurac. Zajebenition. Ovdje ima narkomani, nenarkomani, ludi ljudi, cigani, pederi, svašta ljudi. I sve to je moram spokolje. Naravno, on ima pištolj, ljudi. Sprzio? Neki ovdje. Ovo je zatvoreno.
Imaš nož. Ima nož. Tebe što ovi nisu nenormalni ko vi prošli. Ovdje su samo beli narkomani. Mislim jevreji, u druge reči. Pa oni nisu baš toliko nenormalni ko crni ljudi. Baš be. To je bilo veoma nasilno od tebe. Veoma nasilno od tebe. Da pukneš mene takoj. Tap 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 tap. Dobro, ja sam samo nadamo, da li je neki dole bio? Aha! Aha! Kuj bi rekao? Ovaj je puknu nogu, pička, gumljar, smrdlja. Da. To ne boli me kurac za tebe, ti si smrdlja. Samo ti stojiš tu i nemoj nikog da kaže da sam ovdje. Respekt, bate, respekt. Ti imaš konš. Marbe. Smrdljo. Aha. Vrš. Pa ne više imam amuničnike ovdje. Da. No, dobro. Ti si samo žurnica. Imaš pištolj. A, dobro, ti si to. Dobro, izvini, bato, izvini, čekaj. Mamu ti! Da, ovo ima pištolj, ljudi, ima pištolj! Nemoj samo udaraš, hvala ti. Nemoj me samo... Bate, ko je napravio ovoj sranje ovdje, on je car. Dušu pičku mat, smrljo, okej ljudi. Sve je dobro za sad. Jedemo ljudi. Tap, tap, tara, tu, tara, tu, tap, tara, tu. Smrdio, smrdljivi, što? Ko je entry team, misliš ja? Kaži samo, bato ide po koljege, ja idem, bate. Čim uđem unutra ću... Baš tako je. Who fucking shot my boy? Pa ne me kurac ko si ti ili ko nisi, rokam te. Oh my god, milition is here. Ljudi, znate li kva, idem prvo po ovoj... Nije tuneli. Ne znam baš kuda su, mislim da su ovdje. Da, ovdje je drugi ulaz. Mislim da ovdje je bezbedno. A marš u pičku maternu, be, nos u kurac. Znam da si sad unutra, hvala što si se izdao. Reloaduj, molim te, reload. Da, nema nikog ovdje više. Mrzim uvio tuneli. Ička! A mršu! Mjau! Igri si svoj. Gledaj. Ovo se paš onaj, gledaj. Eto tebi. Gledaj. Viš ovaj, vate. Doleća. Bilo koji dan. Okej, ljudi. Idemo. Nema municiju! Ne zanima me. Trčao je. Ruknuo sam ga. Jebem te u dupe što, znači, kvo turaš u tije magazini, jebem te u kurac. Ovaj ciga me nije ni pogodio jedan put.
Kuc, kuc, ko je? Pička! Okej. Mohu, daj sekretuj. Koliko ima? Mjau. Umri. Hvala. Ne zanima me. Daj municiju. Kuće si sjedneš ja da nemaš municiju. Svako je krivo u ovoj situaciji, boli me kurac. Pitate šta ti znači? Jebote, ovija su, znači crni ljudi su najnenormalniji ovdje! Pucaju me kroz zid, kako ju, pucaju me kroz... Ko je ovdje? Ti si, ja sam čuo kako ovdje špička. Pa! Rekao, pa! Ne mogu se da prije se mogu. A krivo mi za tebe, brate. Misliš? Mission objective failed. Roll in. Okej, ljudi. Negotiations have failed and Tišina. Okej, ljudi. E pa, ovo je bila epizoda 1 od ove sranje. I dalje ćemo radimo u sljedeću epizodu. Znači, pokušamo da pređemo celu igricu sa ove sranje. S pištoljeva i usrn. Na hard difficulty i sve to. I će svi imamo šta ću vidjeti, ljudi. Ali prvo, imam jedan biznis nerešen.
cock-18. I'm no longer 17. In the color of the stars, you can have me anywhere. That's another turn 18. Now I know just what you mean. You can kiss me everywhere. I'm 18, I don't care. That's another turn 18. I'm no longer 17. In the color of the stars, you can have me anywhere. Pa meni baš kako pobjeda. A, Luli, toliko bi ga bilo toliko. Ne gutate mi se jajca i vidimo što sljedeći video. Ček da dođem kod ovog cigana.